Nešto da kažem. A tražiš ti od mene ličnu kartu? Ja vam ne tražim. Ja kad vam budem... Pa kako vas nije stije? Pa kako vas nije stije? Plati vas da policija bude za klub, brate. Sram vas bilo. Sram vas. Sram vas. Pa da sam čega mi tražiš ličnu kartu? Evo, ja nekaj stavim vam ja. Unim, ajme joj dajme reći na kožnu, koji je zakon najveća. Pa ne potreba, zato i kaži, možda vas pričati. Ja pričam, odi mi samo reći. Pa šta vam nek nas pusti? Šta radi? Nije, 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 nije,